I danas ceo dan potenciramo to kako je ponedeljak i kako je važno da skupimo snagu, budemo optimistični i možda donesemo neke odluke koje nisu nimalo lake, ali će nas usrećiti. Pogledajte priču o jednoj ženi koja jeste dala otkaz i ostavila svoj život koji je do tada živjela po strani i odlučila da se posveti onome što voli, a to je pravljanje heklenih torbi. Kada je prvi put postala mama, Sandra je ostavila stalan posao. Muzičarka po obrazovanju i profesionalna šminkarka odlučila je da svoju kreativnost izrazi iglama za štrikanje i heklanje. Ja sam u par navrata prethodnih godina pokušavala da heklam i nije mi išlo. Znači, definitivno krenem, neće. I februar, mart ove godine sela sam jedno veče, odgledala YouTube, gledala ga dobrih sat, dva. I ujutru sam isheklala prvu torbu. Prva džak torba za koju mi svi pitaju, a ja heklam ove torbe, a svi mi traže džak torbe od ovih materijala što mi je izvodljivo. Džak torbu Sandra ljubomorno čuva, ali su se one koje su usledile dopale za početak Sandrinim prijateljicama i poznanicama, pa je zadovoljstvo počelo da se pretvara i u posao. A za posao je neophodan materijal. Ja konkretno kupim u ogromnim džakovima to sve zgužvano i onda sve to raspetljam, pretvorim u klupka. I to su praktično trake pamučne. Neke su pamučne, neke su drugih materijala, uglavnom su pamučne. Napravim klupko i krećem. I onda nastaju torbice, koje ne znam kako će izgledati na kraju, ali tokom procesa dobijam ideje i onda svaka je na svoj način unikatna. Ljudima je teško da poveruju da jedna mlada žena tako dobro vlada starinskim zanatom. Kad pričam s nekim ženama ovako starijim na ulici, desi mi se, one su potpuno fascinirane. Zaustavljale su me bake pa mi pitaju, ja pa ko ti je štrikao, gde si kupila kapu? Kažem, pa ja sam štrikao. Ako je Sandra za jednu noć naučila da hekla, odlučio sam da uz njenu pomoć pokušam i ja. Može i prebacivanje, što to je sasvim u redu. Da, ti si mi lepo rekao da okrenem, tako. Yes. Dobro, sasvim u redu. Sjajne. Iako je heklane torbice sada predstavljaju i izvor zarade, Sandra kaže da joj je najvažnije zadovoljstvo. Ja jako uživam u tome što radim, a samim tim, znači nije mi posao, to je moje zadovoljstvo, kako bih rekla. I to mi je ono što mi je najvažnije od svega.